Rajstok, oktobra sam navršio 18 godina, a sad imam 88. O, baš. 70 godina, 17. marta, kad sam ranjen na Vukovaru. Na vodi, na čancu, bacač je ovaj pucovic. Ranjen na strojicu, mitronesu. Raspar, treba mu ispala. Mene u nogu i... Tako, bilo je svašta. Pa kako da ste se dogovorili da me poseti neko? Jeste. Nema boraca osim mene u Begeću. Nema. U 9. Vojvođanskoj brigadi bilo nas 9. Svi su umrli. Ja sam ostao još tamo. Viš kako smo te našli? Da. A kako ste otišli u partizane? Molim? Kako ste otišli u partizane? Preko Dunava sa drugom jednim. Nas dvojica. U Banoštor. Idemo sad, još tamo bilo ustačaj. Mrak, noću smo mi prešli. Faragov Miško. Ićemo, moramo negdje sad ući u nužu da pitamo kako ćemo vezu uvatiti sa partizanima. I mi daj prema šumi do kraja u jednu ulicu, svetlo sija, uđemo u nužu. Šta ćete vi, kaže moc. Ja kažem, moj je bio malo čutljiv, Farago Miško. Ja sam morao da prisnu sve. Ja kažem, reku, kako bi mi saznali da se priključimo partizanima? Tako, kakvi partizani? Evo, Bog te, reku, sad ti je popsiti još ovdje. Nemaš pojma, ni ne znam ko je taj čovjek. I malo on tu viče. Da, a mi nedelju, u svečanom što smo imali najbolje odelo. Idu precizno. Nedelju mi... Kad on vidio, kaže, vratite se vi natrag. U ja kažem, mi natrag ne idemo. Oca su me oterali, Mađari sa konjima, ne samo mog oca, dosta ljudi. Kaže, vratite se. Otac se vratio kad sam ja bio u poljoprivrednoj školi, tu je bila bolnica. Sam ja bio ranjen, u Novom Sadu sam operisan, u broj 1 bolnici, otišao u broj 4 bolnicu, iza Banovine, oficirska zgrada tamo bila, Zagorka Pavkova radila tamo. Stakić, oni su bili bolničarke tamo. Tamo sam ja bio, a operisan sam u Futočkoj ulici, tu kod živinarske zadruge preko puta, tu je gimnazija neka bila. Aha, to je sad elektrotehnička škola. Sad je, mislim, elektrotehnička škola. Jer ide mi ovaj, to mi je pravo. Aha, on ide u školu. Ide u prvi razred. Tamo, i tu sam operisan. Prebaca me iza Banovine, tu sam 6 nedelja bio, dok mi nisu skinuli gips, onda me prebacili u broj 3 bolnicu, neku samo. Odatle me prebaca u Futok, u poljoprivrednu školu. E tu se završio rat. Zarobljenici su prolazili za Novi Sad, Nemci su našli, zarobili to sve. I ja šetam po krugu tamo našta kad sam išao. Kod one prve kapije, ovaj, gvozdene, strazar bio. Čujem ja, on kaže jednom tamo. Kaže, zovite gažu onog, ja svirao u harmoniku. Tamo imali harmoniku i ja sam znao u dugmetaru, ali učio sam i ovu polako.
Kaže, zovite ga, otac ga traži. Ja nisam znao za oca kako su oterali ispod toga, još sam bio da ga ispratim. Tamo su konji oterali. Kaže, oni će samo konje oterati i vratit će se natrag. On se vratio kad su i Rusi zarobili u Mađarskoj. U logor stavili, onda su ispitali ko je odakle šta, puštali kući. I moj otac kako došao u Novi Sad valjda vozom i onda peške. I kako je čuo da sam ja tu, čuo on sam raščupao, ne, pa te, ni ciga mu nije ran, pa cao. Tamo su ih bombardovali i poginuli, jedan teča mi je poginuo tu iz Bagača. Bacali su bombe tamo na njih, avijacija i njega ubije. Da, to je Zaorcov, bio je Zaorcov brat Štjelko pokojnog oca. Aha, brat. Da. Tako je to bilo. A kako ste ranjeni? Meni je došlo jako krivo. Jel, ja sam imao 14 godina kad su Nemci, Nemačka napala i kad su nas bombardovali. Ko sad ovaj dan, 6. april je bio Uskrs naš. Kad ono, bok te, puno nebo aviona i do ovamo prema Novom Sadu. I puštali su neke trake, dugačke tako, ko prst isečene, ko od zlata. Mi na ulici se ovi kaže, ne dirajte to, možda je to zaraženo ili nešto. Poslije smo mi čuli, to je bilo da ne možeš vezu dobiti, da to je sustalo. I to je zbog toga bilo. I šta da kažem? Bili smo pod okupacijom 4 godine. Ja sam imao 14 godina kad je bilo to napad. Nekoliko bombi su bacili na Novi Sad, onda su otišli u Beograd, bombardovali Beograd. Onda je počelo, onda se organizacija je počelo, Savez komunista, Tito i to se organizovali i počela je borba, jel? Ali ja sam se ogorčio, oca mi oterali, Bosanci, tu je bilo dosta Bosanaca na onom kraju. Njih su 63. ili početkom 44. svi su morali da se isele u susedu logor. A nas Slovake su ostavili. A tu je bilo dosta Bosanaca, Anušićevi, tamo Nikolaševi, Ljubicu si ti znala. Da, da. Dimićovi. E, posle toga par meseci došla je neka komisija, njih četvoro. Mađari. Mađara. Da vidimo prostorije. Kad smo mi imali, bila je soba jedna, kuhinja i bila je jedna šupa na jednu vodu. To smo 37. godine moj otac kupio. Ja sam imao 10 godina. Treći razred kad smo došli ovde. I šta sam sad? Kako ste Mađari došli? Da vide komisija. Kad su pregledali to, ja stojim pored matera, a onaj glavni što je bio, kaže za nedelju dana da se iselite odavde. A moja mati kaže, a di? U Dunavu. Kaže, u Dunavu. Pa ja sam 18. godinu, nije bilo, ja sam već razmišljao svako jako.
znam šta je bilo 42. Koliko je odšlo podlet u Novom Sadu na Beogradskom kraju, jel? Da. I šta je sve bilo, to ja dobro pamtim. Ja se razočarao, bila je nedelja. Nisam ja znao da će Begeš biti oslobođen 20. Ko je znao tad? Mi smo 18. prešli Dunav. Tu je bio reflektor Dijanđa i mama. Da, da, to su preko Švabe osvetljavali. Tu su nagurali zemlju visoko i bio reflektor. Šeta podula, da se ne bi moglo, ali Begečani su prelazili. Ošli na Šašićevu adu, radili drva. Čekavitar sa mrgudom. Da. Prešli, ne, mnogo njih prešlo. Da, svi na Korušku išli. Prešli njih, tako. I mi smo nešto već to znali. A moj brat od tetke Kurišov, Steva, pokojni je, oni su imali u Ilotskim planinama zemlju i salaš neki. To je teča kupio tamo, tako da su imali dvoglasno pravo, mogli da prevade. A on je došao kod nas i on meni ispričao o partizanima. Mi smo čuli za to, ali šta ne znaš ništa. Nisi smeo ovdje, od 9 sati ne smiješ ići nigdi. Ja sam imao devojku Zajacovu Kaju pokojnju, što je za muzrokom bilo. To mi je bila devojka, kao da. Prva. Prva ljubav. Ja zakasnim jednu nedelju, vraćam se natrag, mrav, rekao, neće voda možda me uvati. Kad ono, ovi perijali s biciklama su išli, mađarski džandari, stoje. Ja stao, to sam zapamtio mađarski, kaže, mit kereši, a za nja duri štenit. Šta tražiš tu majku ti jedan tvoj? Jo, ne znam ja, šta je to, ne znam, nisam dao mađarski. Ja se okrenem kad me crknu u dupe, a ja beš. I ostave me. Srećno. I tako, to mi je sve dogudilo. I ja kažem ovom mom drugu, Faragovu Mitku. Znaš šta sam ja planirao? A ne kažem ja njemu, hoćeš i ti. On kaže, idem i ja, idemo. A nikom niste rekli. Samo ste se li odgovorili? Tražili kako da pređemo i prešli i tako se završilo. I gdje ćemo sad, kad sam ja kad smo mi spavali tamo kod tog čovjeka, on kaže, sad vi leste tu i ujutru ja ću da vas probudim kad treba da svanjiva. Ovaj zaspo, ja sam osjetljiv jako. Ja ne spavam, hoće da nas povatati tu, što? Ne znam ni. Niko nas nije dirao, kad dođem, čujem je da ide, ono počelo malo tek da se svanjio. Kažu, momci, ustajte i sad ovom ulicom do kraja, pa levo, raskrsnica, tu ima jedna mala kućica, drvena vrata, nema tu, jedan prozorčić mali. Tu zakucajte, dobit ćete vezu. Ne znate me, ne znam vas, ne znam ni danas ni ko je bio, nikako. Nije trebao da kaže ni ko je, ni šta je, ni našao, ni pitao sam odakle smo, mi vas bili iz Begeča i tako je to bilo. I mi, ajde sad, ono još mračak. Mi došli do te kućice. Ja zakucam ženski glas. Kaže, ko je? Ja kažem, dva omladinca. Ona malo otvori ta vrata. Kaže, šta vi hoćete? Ja kažem, jedan čovjek nas uputio ovdje, reku, mi hoćemo u partizane da ide.
Bog te jebo, juri konj. Onda sam vidio prvog partizana. To valjda kurir bio. Automat, bombe, na konju, doleti do nje. Ono kaže, iza se napolje. Nije on dve reći tamo, tri s njom. Sedne i prema šumi teraj. Sad ja njoj kažem, reku, kako ćemo mi naći? Ona je znala. Kaže, jeste vi bili tu nekad u šumi i tako? Pa nismo bili tu, nismo imali rodbinu, ali to je tu blizu, znamo sela koja su tu. Susek, Sviloš, Grabovo, tako to. Kaže, idite skroz dole ovdje, naićete desno, put vodi, pravac gore za Frušku goru. I kad dođete na kraj puta do šume, skrenite desno, tu je put za Lezemir. Tu je 9. Vojvođanska udarna brigada, momentalno oslobodila, ali nije, morali smo begati. Ali pazite, kaže, kroz šumu može da vas zaustavi i ustače i... Jel oni su tu? Da. To je, kaže, sad znak pitanja kako ćete otići. I mi idemo, mi lepo se popri se gore na Frušku goru, puštamo se dole prema Ležemiru. Kad smo mi došli već, jednu trećinu se spustili dole, tu je bio kamen na kraju, a tu ima šumska neka kuća s leve strane, ali pre toga iskoče dvojica iz šume, ali u civilu. U civilu, ali imaju petokrake od platna, samo tako. Stojite, majko vašu, dičite, ko te vi, stojite vi. On počeli na nas gadno majkom. A ja kažem, je sigurno da vidimo šta imate. Nemamo ništa, ni brite nemamo, ništa. Tako mi ovo delo s večernom nedeljom. Kaže, idite dole, tu ima dvokatnica, prvo će vas straža zaustaviti. Tako je i bilo. Mi tu dođemo. Ja, Bog te, kad počnu topovi da gruvaju preko nas, samo zvijezdi. Majko mila, štedi smo mire, kusatelji. Nemaš kucat, da, nemaš kut. Ništa. To je prošlo. Donesu jednu devojku, ranjena, teško, dosta. Ništa, to je prošlo, ajde dole, puštajte se dole i javite se komandi. Komanda je bila u opštini, u Ležemiru, i mi se tu prijavimo. Tu je bilo već nekoliko od njih, onda smo u školi tamo spavali jednu noć. Kad drugi dan pucnjava u Gragurevcima, ubijaju, kaže tamo, decu kolju. A mi prvo nam dalje dok trebimo krompir u kuhinji. Svi tako. Početni posao. A ja gledam, sad mi gledamo, znaš. To mi se dopalo kad su ovi skočili partizani. Grabi oružja ko strelu, peške dole odošaj. Vratili se natrag kad je to prošlo. Ej, sad mi je pred očima, dovde krvavi, trojica, u civilu, kaže, klali su decu tamo i... A kamenjar bio iz Gregurovaca. I to su svetili se onda, to znaš, ovdje. Ja, majko moja, šta sad, ništa. Kad su se vratili... To je bila nemačka jedinica, u Manđelu su, mislim... Da, preko su bile švore. I sad,
Od jedan put čujem ja, kaže, grabte sve šta imate, prosipaj voraniju, šta se kuva, pa su ustali su. Ima jela bešte. I zašumu. Gora, gličemo, kišica počela da pada. Čujem ja, a meni dadoše da nosim od mitraljeza čehoslovačka zbrojavka Brno, samo cehonu rezervu. Ja gledam kako da pucam od ovog, ne, nisam bio to 18 godina, nisam ni vidio, gledam ovaj na mitraljezu da ima to. Sam kopčao da je to sigurno to. Kad se zagreje, brzo promeni. Je. I tako. Kažu, u ciganski logor idemo. U sreću me gore smo otišli, kiša pada, ej, pokisli, mokri. To je bio 22. oktobar. Nisam ja znao da je Begeč oslobođen, nisam znao ništa. Ja. A brigada je osnovala u septembru u Moroviću. Iz nekog bataljona i tamo neki manji grupica, Krstić Vale, ti znaš Vala, Danku i Mojevtićevu. Da. On je bio komandant brigade. I mene ovaj, stav u četvrti bataljon, četvrti. Ja se sačem ljudi. Onda se mi tu malo okolo Sviloš, Susek i tu okolo, ali je tu dosta bilo izginulo njih. Čujem ja, kažu, pokret. Mi sad idemo noću, nemoj, mi ajde u Grabovo, dođemo do Grabova, tu smo prenoćili. Kad je svanulo, ajde, dole puštamo se u Banošta, ja Bog, nego ja gledam Begeč, ja Begeč gledam. Idemo sad u Črević. Dođemo u Črević, tu je odmor, tu se kuva, seljaci doneli lebove, zaklali svinče, pasulj. Sad ga znam kakav bio dobar. Hladni. Znam ga ja. Kad je to sve isručali, najeli, kaže, ajde sad prelaz na Futok. I prebacimo se tu di ambulanta, sad ta ulica. Da, jer tu da išli. I tu se postrojimo, skelom smo se prebacivali, cela brigada. I prenoćimo u Futogu. Dođemo u Novi Sad, sutra dan. Onda smo bili raspoređeni po celom Novom Sadu. Ja sam bio s jednom desetinom u fabrici Petra Drapšina, Lančara, nekad kod zimovnika tamo. Mi smo čuvali tamo, to su već bili mašine. Razmontirali i to hteli da fabriku odnesu, ali nisu stigli. Onda tako, po Novom Sadu gdje je bilo ovaj, nafte i to, svug, sve, glavna mesta, svugdje straža bila postavljena i tako. I tu završimo, ovaj, onda smo tu obuku imali na tragu tu gdje je sad socijalno. Tu je bila žitna nekad pijaca. Žitni trg, da. E, tu nije bilo onda zgrade, nije ništa. Onda smo mi to obučavali, sve, kako te, znao mi trebali da rastvorim, da mi leže roče i da šaftami, i puške, i sve. A koliko trajala ta obuka? Šta, koliko? Koliko je trajala obuka ta, tu, kad su te obučavali za mitraljez? Trajala je jedno, dva meseca smo mi tu bili. Onda je došlo naređenje da se brigada da dobije naziv KNOJ-a, Korpus narodne odbrane. Ona je posle i rata išla, čistila je sve to, ste, vi znate.
učilišta sigurno. I kaže, idete za Bačku Palanku. Ja kroz Begeć gledam, ulicu moju gledam. Ja, ovdje ništa. Otišli smo u Bačku Palanku. Tu su došli Bugari. Zima je bila jaka, strašna. Strašna je bila zima. To je bio pola februara, tako. Onda smo mi bili tu jedno dve nedelje, patrolirali smo noću po celu i šta su radili ovi Bugari. Oni su lupali krevete, ormane, ložili na patose u švapskim kućama, grejali se. To je mama pričala, kad su nosili, kad su one tamo u švapske kuće nosili seme posle rata da seje, ovi su to tako isto radili, sav nameštaj sekli i kidali da lože pod kotlić. Onda smo mi to zabranili njima i oni morali da odu. Gdje su išli, ja ne znam, kako je išli su ovamo prema, jer posle, kad je Sredski front počeo, kad su Rusi došli, onda je bilo glavno. Onda smo mi, naša brigada iz Bačke Palanke ide na položaj da forsira Dunav, jer sedma ofanziva će da krene, Rusi će da pomognu, došli s kaćušama, gledamo što je to ko ovaj, ja sam pokriveno, ravno. Nisu dali ni da se vidi to, znači, i mi nismo. Kažu, to su kaćuše, neka. Štime se dobili rad. I ništa. Idemo mi sad za položaj. Kroz Bač, gdje smo išli peške, pa za Novo Selo, pa dole u Bukinski rit. Bukin je to bio nekada švapski, to su Švabe tamo bili, to je naseljeno posle. Kolonisti su došli tamo i sam ja posle rata imao pčele 39 godine, ja sam tamo bio 20 puta, gdje je Tito dolazio na Krađorđe tamo, a mi smo preko Mostunga u šumu išli sa pčelama tamo, jako bagrena ima i onda dve vrste neki, crvenkasta je malo kasnije, tako da je jako super bilo za pčele tamo. I kažem, onda smo mi se puštali dole prema Novom Selu. Kad su počeli da pucaju s one strane na nas, a Novo Selo je pored Dunava skoro blizu. I mi kroz neke kukuruze i uđemo u selo. Tu su bili Švabe. Ništa. Bilo je 12 sati i mene budi da idem kod štaba bataljona. Jer štab brigade je bio u Baču, a bataljon je ovaj išao s nama tu, četvrti bataljon. I tako da smo mi, kaže, ideš na stražu, ali pazi, kaže, sad su pucali su s one strane i zapalili su ispred gdje je bio bataljon, trefili su kuću tu, ispred, i kuća gori. Polako tinja i puši se. Ja očeo bio na straži tu, i to izgoralo i više nisu ni pucali tu ni ništa. Sutra ujutru, za 24 sata, ni jednog da ne vidimo ovde Švabe. Sjelite se di znate. Oni šta su mogli ukolo uzeli i gdje su otišli, nemam pojme, za Nemačku ili gdje, ne znam.
daj pretresat. Dve radio stanice otkrijemo pod buretima, velika buragi, prevrnuta i uvatimo ih. I oni su tačno javili gdje je šta. Tačno su gađali bokte možda. Gađali šta? Sam za jednu kuću bio bi šta. Pa nije bio dobar strelac, pa malo omašio. I tako smo mi onda, tu je bila 9. brigada vojvođanska, bila je 7. brigada, bila je 14. slovačka, sve je bio Dunav zaštićen, jer su oni pokušavali, jer sad kad su došli Rusi i naše jedinice, tu je bilo onda krvi do kolena, šta sam sad vidio, krv mi je malo gusta, pa mi dođe neka tako, idemo na kontrolu svaki mjesec. Trombotest moram da pravim, da ne bi da bio tromb, godine 89. A kako ste ranjeni, tu ste počeli? Onda smo mi tu su bili bunkeri, to je položaj isto kao u Begeću, ispod Vukovara. Tu je se išlo na skelu za Vukovar, tu je bila neka dvokatnica šumarska, i tu je bio štab bataljona, a mi smo bili u bunkerima. To su Mađari napravili bunkere. Onda su mislili ako partizani idu šta ovamo, nemam pojma. To su bili bunkeri i mi smo tu mitraljeze postavili ruske, one teške, kod svakog bunkera i patrola stalno išla. Danju noću. Su pokušavali da se prebace, dita se probiju da odu za Mađarsku, Nemci da se izvuku. Nisu uspali. Nisu. Baš 17. mart, to je 16. bio zapravo, noću na 17. sa desne strane su teli da se probiju tamo, imali su gumene čaunce, a voda je bila do nasipa kao ovdje kod nas kad dođe. Isti teren, ko idemo kod Braše, tako se išlo tu. Samo to bio Bukinski rit, dole, veliki. A onda od nasipa bilo isto tako malo vrbe kod tu. Ja sam bio prijemljen u Skoj. Bio sastanak 2 sata posle podne u bunkeru. Kaže sekretar, treba jedan dobrovoljac da ide sa mitraljezom do Dunava. Tu je bilo